I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moju prvu epizodu Skywarsa. I idemo. My climb. Ajmo za 20 sekundi krećemo. Imam 11 novaca, a treba za svaki kit po 20. Da, nijedan TNT, samo jedan TNT, 20 novaca ili par. Idemo, krećemo. Evo mi je sreća, samo što nemam sordek. To je ta moja sreća, nema to šta. Moram wooden sword da pravim. Na koju sam ja to foru spao, majke ti. Ali aj, nema veze, pravit ćemo. Fuck. Bora gdje se predam, nego da mi izme. Moj golden apple. Bacio sam ih. Jep. Bacio sam ih. I ipak to je bio cheater. Ajde, nema veze. Opraštamo. Ovo nije Minecraft premiuma. Možete da igrate bez premiuma. Idemo. Jep. Na poneki ne radi skin. Op, moja miljena mapa. Pustala. Za 20 sekundi krećemo. Ovdje može na primjer u ovu arenu može samo 4 igrača da stane. To mi se jako sviđa. Jer jako je zabavno. Ajmo da killam neke playere i da pobedimo. Samo ja... Ne, još 3 playera. Ja. Ne, nemoj da mi padneš. Znao sam. Jedan, dva. Kako je ovo dirt? Kad mi se neko porta, da se ja brzo obučem ovako. Opa. Zapravo imamo 2 iron sword. To me pitaj. Opa. Izgleda ako me ovaj... Ajmo jedan hit. Sine! Dobro, sad ne trošim strijele. Cobblestone generator. Šta je ovaj? Ovaj nema ništa. Mrtav si. Ajmo on te pogodio. What the fuck is this? Nope. Ipak. Vidim poneki imaju cheat. A šta ću ja? Nope, tu je voda. Ovdje može. Tu je lava. 9, 10. Samo moram da pazim sada da me neko ne gurne. To bi bio veliki problem. Al hajde. Šta ovaj pokušava da uradi? Samo mi daje strijele. Thank you, brate. Hvala, evo veliki pozdrav za ovoga. Daj mi strijele. Odnosno, on me gađa. Sad ga ne pozdravlja. Nisi više pozdravlja. Samo da istrošiš ti te strijele. Nadrljio si ga. Brale. Aj samo izađi. Znači pro sam. Pro. Moram ako da počnem da gradim. Jep. Imaš ti strijele? Nemaš. Kako da ti imamo, samo da bi stiglo da spavne. Op, obalit ćemo. Znam ja da čiterska posla. What the fuck, je on pao? Očigledno je da ću ovoga da sredim. Meni je to jako očigledno. Jep, nema više. What the freaking? Ne, sine. Sine, nemoj mene. Ja sam tvoj tata. Bogdane, team, please. Team. Najviše strile, to je jako loše.
Ne mogu ni s ničim da ga obalim, kao ovako ću da timam s njim. Ima li jači armor? Nema. Znači imam jači sword, imam jači armor, imam veće uspone. Nope. Sinac, nemoj tatu. Tvoj tata je jako dobar. I konačne strijele, da ga ubijem. What the fuck, on je tu. Imam jak osjećaj i on povrh mene. Hoću reći iznad mene, ali shifta. Nope, sine. Ne! Sad kad mi zatvori vodu. Uspije! Ne mogu da verujem. Jači sam bio od njega 100 put. GG, brate. Ovo je bio GG, stvarno. Imam koliko snimam. Ajmo još jedna partija i završava. Mogu ja mislim da kupim Diamond Sword. Ali ne bi ga da ga kupim. Ipak ne bi. Ne izlazi. Ok. Za 3, za 2. I krećemo, brate. Znači, krećemo. Evo, odmah sreća. End portal. Ne daj Bože da sam ispalio onog strijela. Ajmo. Ovako. Šta meni treba? To, znači, pojedem jedno ovo. Malo se podignu ovako, jer bi mogu da se portam pravac u, ajmo reći, zatvor. Samo neko da mi obavi. Jep. To sam se. Sine, je li ovo moguće? Je li ovo prosto moguće? What the sh... What the freaking fuck? Sad ako kaže da sam cheater, još imao sharpness. Imao je sharpness na mač. To je prosto... Ajmo baciti to. Ep, da se ne bi... Kabelsta. Vidim ga lika tu. Jep, to je to. Znači pro. No. Gde si ti? Ti si znači gore. Očigledno sam ga sad full. Jep, dobar je PvP. Dobar je PvP, ali nije bolji od mene. Zašto shiftaš? Ne shiftaš. Ješ na samo mi ili kako? Očigledno da nismo.
I još koliko? 42 strijeve. Jep, nope. Zašto hoće da pokušate me kill? Sad si počeo da pališ malo cheat. Odnosno, ja kao da imam cheat. Ajmo switch. Post jedan golden apple. Dalje, ovdje. Nope, fulao sam ga. Nope. Ne mene. Nisam ja, brate, ovdje. Me kili, pa da mogu sve da kilujem. Nemojte baš svi na mene. Jo, mada. Da ne kažem šta. Zašto pokušavate da me kilate? Ja stvarno ne znam. Sad da vam pokažem tajnu stvar. Mrtvi ste. Nope. Tako ti treba. Nema da se... GG. Yes. To je to. To je to. Jep, pobednik. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!